Сомнилась. Šta radiš, Dašo, tamo? Ja kakim ksaksiju. Sti normalna, Ebi ima da te ubije kad vidi u saksiju. Sad ću zvati Ebi. Ebi! Ebi! Šta je bilo, Dašo? Ja kakim ksaksiju. Šta to radiš? Ja kakim ksaksiju. Da li će dobiti tu medalju zlatnu? Ne! Ali Ebi, rekla si da će dobiti zlatnu medalju ako u kupatilu nešto pametno uradi. Nisam rekla, rekla sam za čišćenje kuće, a ne za... A pranje zuba i brisanje guzice i tako to, pa brisanje to isto... Brisanje guzice ne, ali za pranje zuba da. A, pa mi nismo dobro razumele, izvini Ebi, mislili smo da... Kakila! Kakila, ko će mi obriše guzicu? Ako sama sebi obrišem guzicu, da li ću za to dobiti zlatnu medalju? Ne. Ovako, možeš dobiti bronzanu medalju ako opereš i ruke. Ja uvek perem ruke. Eto, Mašo, vidiš da ću sad dobiti medalju za kakenje? Ko bi rekao? Ovako,